Ribolov je antagonija med ribo in človekom. Ribe lovimo že od nekdaj, pri čemer ribolov za vsakega ribiča pomeni nekaj drugega. Obstaja skoraj toliko razlogov, kolikor nas je ribičev. Za enega predstavlja hrano, za drugega hobi, za tretjega pobeg iz vsakdana, za četrtega borba z lastnimi strahovi in še bi lahko našteval. Vsem ribičem pa nam je skupno eno. Preganja nas tisti ultimativni ulov. Tisti, za katerega bi bili pripravljeni odložiti palice zavedno, če bi ga le enkrat uspeli ujeti. Morski ribolov tukaj še posebej izstopa. Slovi po najbolj bojevnih ribah. In mnogi ribiči se strinjamo, da med njimi obstaja le ena kraljica. Tuna. Modra plavuta živi pri nas v Jadranu. Marsikoga je že osrečila, še več pa jih pustila poražene. Priznam, tudi sam sem se kdaj zalotil z mislimi, da bi lahko ravno tuna bila moj sveti gral ribolova. A te misli sem vedno hitro potisnil v pozabo. Lovim namreč izključno z obale, kjer so možnosti za ulov zelo blizu nemogočega. Tukaj je moja zgodba. Vklopite podnapise, ker drugače me ne boste razumeli. Torej, z vami sem želel načeti eno temo in to so vprašanja, ki jih dobivam, ter z njimi povezani odgovori ter nasveti. Vsak komentar z veseljem prečitam, si vzamem čas za njega, da odgovorim, ampak nekatera vprašanja so malo bolj kompleksna, pa potem premaknemo pogovor, mogoče celo na mail ali pa na WhatsApp, z nekaterimi se celo slišimo in mi je neverjetno fajn pomagati, še lepše pa mi je, ko mi potem pošljete slike v lovo in to se mi zdela potem najvišja možna stopnja potrditve. In tukaj imam eno navodilo. Zdaj, vse odgovore, ki jih dobite, prečitate, pa ne samo od mene, tudi od ostalih, jemljite zgolj kot eno osnovo, en temelj, na katerem sami gradite in iščete rešitev za vaše rešitve, za vašo situacijo. To pa predvsem zaradi tega, ker je morski ribolov zelo specifičen in na njega vpliva veliko število dejavnikov. In to, kar je mogoče palilo za mene, ne bo nujno za vas. Če ne druga, lovite na drugi lokaciji, lovite ob drugi uri, lovite v drugem letnem času, ciljate morda na neko drugo ribo ali pa morda na ribo, ki je sploh ni tam. Da ne gremo prav v detajle, kot so neka luna, plimovanje, oseka, pritisk. In splet vseh teh dejavnikov je dejansko vaš uspeh. In zato ne se potem obesiti zgolj na en odgovor, ampak jemljite, kot sem že prej rekel, zgolj kot osnovo in poskusite najti sami ustrezen pristop v dani situaciji. Morda
ni zdaj to neki nasvet, ki ste ga želeli slišati, ker bi velika večina radi imeli zgolj instant zadeve, da bi zdaj jaz rekel, kupite Jig od tote firme, kupite ta dekor, nujno more biti 85 gramski, ne 90 gramski, pa boste dobili kapitalno ribo. Ampak pri morskem ribolovu ne gre tako, no. In je zadeva malo bolj obsežna. In če hočete iti korak dlje, pa se poskusite, ko boste imeli nek uspeh, nek lep ulov, še vprašati, zakaj pa se je to zgodilo takrat, ko se pravzaprav zgodilo. In če se boste znali odgovoriti potem na to vprašanje, bolj pa bo to ribolov na tisti najvišji možni ravni, ki jo boste pač lahko izvajali. Pa bom dal en praktični primer. Ko sem bil spomladi na Dugem otoku, je bila termoklina neverjetno visoka. Ribe so se visoko hranile, torej ne v globinah, in hkrati je ta termoklina tudi pomaknila zelo blizu obale. Ker sem imel vse prijeme, pa tudi nerealizirane prijeme, zgrešene prijeme, tako blizu, praktično pod nogami, sem začel metati ne več 70-80 metrov daleč, ampak zgolj 15 metrov. Jig sem samo tako iz roke ven metal. In tudi tisti najlepši ulov, ki se je zgodil, ali pa največji ulov, ki se je zgodil na Dugem otoku, tisto lice, če ste gledali, ste videli, čudovita riba, mi je pravzaprav primila na Jig čist pod nogami, no. In je mogoče bilo to pravzaprav tudi ključno, ta sprememba taktike za ta kapitalni ulov. Tudi z enim gledalcem smo bila konstantno na zvezi, že prednje je šel na morje, smo malo okoli opreme debatirala, pa potem, ko je bil na morju, smo si pisala, pa mogoče uspeh ni bil točno taki, kot si ga zaželel, ampak smo dala malo glave skupaj, debatirala, pametovala, no. In zadnji dan je Jernej, moje ime, no, ujel, poglejte, kapitalnega gofa. Pa ne jemljem si nobenih zaslug, ne govorim zaradi tega, ampak včasih je mogoče fajn skupaj predebatirati, pogledati danes dejansko v globino dane situacije, spremeniti neke stvari in je lahko uspeh že takoj na dlani, no. Tako da Jernej, prav, svaka čast, vsak ribič je lahko neverjetno ponosen na ribo, pa mogoče lahko celo rečem ribo življenja, ne. In zdaj, ko smo pri majstrih, zdaj, ko se vozim ravno na ribolov, na Šolto, bodo v istem času tudi ena skupina hrvaških ribičev bodoli, med njimi tudi Deni pa Dom, imata tudi YouTube kanal, tu bom tako prilepil nekaj. In ravno Deni je eden izmed teh mojstrov, ki se ribolova loteva na tej najvišji možni ravni, no, o kateri sem prej govoril. Zdaj, ne vem, če se bo sam strinjal, ampak jaz bi ga celo pomenoval kot neki Marcos Vidal iz Jadrana, no. Z njim smo dosti na zvezi, skoraj vsak dan, od njega se neverjetno dosti naučim, ima odgovore na vsa vprašanja in on se ravno, to mi je tako simpatično, sistematično, metodološko, empirično pravzaprav loti ribolova in posledično so ulovi pa uspehi tudi na svoje mesto. Zdaj, če bo sreča, pa če se bo vse zvezde poklopile, bomo celo šli kaj skupaj loviti. Glede na to, da oni se malo prej vračajo, zaključujejo ribolov kot jaz, ampak upam, no, da bomo uspeli najti neki čas, pa da bomo prikližali palce, no. Teda se zelo veselim tudi tega, če bomo dejansko uspeli se videti. Če pa ne, pa spod za kako pijačo. Zdaj, ja, ful sem zabluzal, se opravičujem, ampak dolga pot je, pa malo mi je dolg čas. Ena stvar še je samo, YouTube je implementiral neko novo funkcionalnost, reče se neko izrazi navdušenje kot neki super like. In če vam bo video všeč, tam od spodaj bom mogoče tukaj celo tako prezentiral, kako se pride do tega. Stisnite tisto izrazi navdušenje, pa bolj se neke točke podelijo, ne tiste plačljive verzije, tega ne delajte. Pač tista zastonj verzija, ko je,
isto je kot neki like, samo meni pravzaprav, ali pa meni, temu videu omogoči, da ga algoritem pozicionira malo višje, pa morda bo celo prišel do tega videa, ki še nikoli ni videl mojih videov, pa bo našel moče kako uporabna vsebina. Tako da, če vam bo, stisnite to, stane vas nič. Še enkrat, hvala za vse oglede, hvala za vse komentarje, vsakega prečitam, vsakega sem zelo vesel, tudi hejterov, vsi moramo biti na tem svetu. Tako da, iskreno vam hvala vsem. Pa gremo pogledat, ne, če bojo kakšne ribe za akcijo. Čas je pravi, lokacija bo tudi prava, ampak, tako kot sem že parkrat rekel, na koncu vedno ribe rečejo svoje. Mi smo pač tam, pa uživamo in se imamo fajn. Danes malo prej kreno na pot, da še mi ostane par ur ribolova. Tako da, ni druge, kot da gremo pogledat, ne. Sonce je sorazmerno visoko še, teda bom šel na neke bolj naravne barve, mogoče barakuda, zebra glav, ta sardela, sardina, ne. Bom videl, nekaj v tem smislu po moje. Bo pa mogoče malo še na silikonce, ampak primarno bom na džigih, no. Na roli tukaj preden sem šel, sem navil gor novo pletenico. Prvič sem kupil to Daiwa Saltigo, ki bi naj bila premijska pletenica. Čisto iz firpca, ker me je zanimalo, ali je več nara, tudi več muzike, no. A videli, kako bo. Bom javil pol kaj v naslednjih videih. Drugače pa za vse, ki imate isto rolo, torej Saragoso 6000, pa želite naviti gor Daiwa Saltigo številko 3, torej PE3, vam moram povedati, da je očitno malo debelejša kot Daiwa J-Braid. Tam sem isto imel trojko gor, pa sem spravil praktično vseh 300 metrov gor. Pri čemer Saltige pa nisem mogel naviti nekje cirka 40 metrov. Na silo bi mogoče lahko gor spravil, ampak bi bila rola preveč polna in vse veste, kako to pol izgleda, ne. Pletenica pada ven, možnost zapletanja in ne vem, če je vredno teh 40 metrov dodatnih imeti gor, pri čemer si pa eksponentno povečaš možnost vozlov pa drugega zavozlavanja, no. Pa potem slabo voljo predvsem, no, ko moraš tukaj, ko bi lahko lepo lovil, vežeš potem tukaj na morju. Ja, to sem hotel reči glede te pletenice. Že na otip je izgledala malo debelejša, ampak se je potem tudi pokazalo, ko sem gor navil, no, da očitno je tudi debelejša, tako da, ja, cirka 250-260 metrov gre na Saragoso 6000, torej Saltige PE3. No, jaz sem testiral, da naredite vi. Če hočete 300 metrov gor spraviti, varna izbira bo po moje dvojka ali pa PE2.5. Gramski džig. En tok nastaja ravno dovolj močen,
vzdolž obale, da mi ta džig zanese tako kar fejst levo, pa me malo iritira, tako da grem probat 100 gramskim džigom, če bo kaj boljše, pa še, da probamo, kako se Zenak odnese pri metanju 100 gramskega, pa vodenju 100 gramskega džiga, glede na to, da je to od palice maksimalna neka kapaciteta, no. Opa. Ena ura še do sončnega zahoda, taktika pa sledeča. Pol ure na tega silikonca, pa potem še naslednje pol ure na džig, pa je to. Če ne bo nič, grem v protma, pa si narejem eno tikka masala. Ne zopet. Joj, kak zopet. Ok, 160 metrov cirka še imam. To ni malo. Dene, mogoče tem poklicu, da priješ pomagat. Lepo leži dole, super. Jo, telefon imam tam od zadaj, malo predaleč.
Kak je že oni komad? When you need a friend. Alo, Dene. Ej, pozdrav. Marcel ovdje. Marcel, znam, vidim da si ti. Ej, ja, da. Tako ono promukao, nemoj se prepast. Ja, kako si? Da, dobro, odlično, bolje. Bolje puno, zdravje? Ribanje, bolje, evo, more čini svoje. Morje čini svoje, tako najbolji lijek. Ali kaži mi nešto, ako bi trebao tvoju pomoć, bi ti došao tu na stijene, imam jedno tuno i ne znam ako ju mogu izvući. Ja ju neću izvući, ali samo treba mi još nekdo da ju skidamo dol na catch and release. A imam ju gor čak 10 minuta, malo se umirila, ali sada mi doli leži na dnu i ne mogu da ju premaknem ni za milimetar. Da, znaš šta je problem? Mi smo ti tu sad negdje na dnu nekakve ponte, trebalo bi jedno 20 minuta, samo dođem do auta. Ako možeš, meni bi bilo baš drago. Ja ću ti slati koordinate. Pošalji ti koordinate, ali nisam ti siguran da ću moći. Ja znam, ali... Dvoje ljudi, jedno je auto. Ja, okej, dobro, ajde, čem se ja boriti pa da vidimo pol, okej, ne znam, možda će sat, dvije, ne znam. Ajde, Odlično, ali dobro, ti koordinate za svaki slučaj. pošljem ti koordinate, okej, hvala ti. Ajde, čao.
gremo. Najbolj od vsega me boli trebuh. Evo, ponovno se javljam, zamenjal sem baterijo, tako da baterija crkla. Se vidi, se vidi. Pičica. Zdaj že kar multitaskam. Ja, ko bi si želel malo manj vetra. Vem, da ne podpirate cigaretov, samo zdaj se mi zelo lušta. Kao angele, kao anđele.
Ne znam, ne vem kdaj sem bil. Čakaj, Slovenca? Slovenca? Vidva? Vas dva? Ne znam kad sam bio prošli put tako vesel. Nekog. Nemam gafa, ali nećemo je izvaditi, to bo na catch and release, ali imam sve da jo stavimo dol. Ako mi možete doći dol? Jer imam neki taki sistem za odkačit. Imam kod kuće 12 piva, tako da možemo piti cijelu noć. I liter Jacka. Gift from Hooked Hounds? Super. Znam, dom. Dom. Stvarno? Sad ćemo te snimiti ovu situaciju ovdje, sad ćemo to jutro. Sad ćemo njemu kratko. Može. Samo da mi otvorite neko pivo. Samo da mi otvorite pivo, pa da ono, za kader. Bravo, majstore. Čik, ili? Ne, silikonac. Ja. Onda zuba možda, a? Detek sam. Ja, zuba. Ako ima 45 kila, onda zuba, da. Jevena, stari, svaka čast. Kako to lijepo izgleda? Znači, pivo. Da doma da vidiš što je propustio. Znaš šta se dogodilo? Stavio sam si ručicu od Saragoze tu jutros. Da. Ovdje, znači ručka mi. Ja. Ostala mi na stijenama. Au. I krenuli smo po nju sad. Okej. Vidimo tvoje auto gore. Aha. Hajde uzet ćemo pivu za tebe. Bravo. Gore po ručku i bacit ćemo malo kad smo već tu, jel? I evo, trenutak. tajming života. Bravo vam, dečke, bravo. Jaz pa sam zvao Denija. Negdje je isto s nama, negdje tu, ne? Ja. Da. Oni su negdje malo dalje odjurili, ali jutro su isto bili ovdje na stinama. Evo, vidite sad, kako ću mu sad poslati ovo Domagoju. Znači sad, evo sad ću se vam spustiti, jebate, oni pes, ne? Kako fučka, a? Kako fučka struna, jebate. Evo sad ćemo i Deniju to poslati, svi vide u grupu, tako da će biti... Da se nešto događa, a? A kod Tune nikad ne znaš, ali dobro, kad sam jo drugi put zaustavio, onda sam dobio neko nado da možda će to biti dobar fight, ali nikad ne znaš. Znaš, neki dio stijene tamo dole, to se samo za milimetar dotakne stijene i onda pukne sve. A dobro, do sada, ta bolja borba. Kak ide pjesma, što dalje, nego... Ne, kak ide ovo sad? To smo slušali, bili ovo jebati sličan. To je sljedeće, jel tako? Da, to ću mi napisati. Ti nama reci da treba nešto ovoga. Kako god možemo pomoći, evo nas. Pušite? Pušite cigarete? Ne, okej. Treba smokati nešto. Ne, imam sve ovdje, ali... Imam, sve sam si nastavio, samo me ovaj viter me malo Neko piše neki drugi. više manje leži dole i to je to. A dobro, imam milimetar po milimetar i to je to. Ali ipak, fali mi negdje 150 metara u predenice, tako da to će biti još... Ja.
znam. Isto je odmah ovdje dole. Izvinite, kako se zoveš? Darko i Darko. Darko, ok. Darko 2 puta. Imam u rukzaku, na ove strani nutra, imam taki kao neki test gleda, ono, to znači za otkačit ribo. Taki, to. Hvala. Trebaš još nešto? Ne, to imam pivo tu gore negdje. Samo malo tu gore negdje, super, bravo. Pa to je kao ovaj hotel sa 5 zvizdica. Uživaj da služi. Evo ti ga. Odmah kontra. Evo Deni, vidi, pozdravi čovjeka i to je to. Ajde. Ćao. Darko, imam još jednu molbu. U ovom crvenem rukzaku imam tako kesicu za gledike, za očala. Jer mi ne treba ove, jer imam ove korekcijske, znaš? Super, hvala ti. Ovo je spremno unutra. Da, molim. Vi ste dobili šta? Ja sam jučer dobio barakudu tu 2,5 kila. O, lijepa. Drugi Darko je dobio škartinu 1,5 kila u Krančiku. Ok. Tu gdje si ti. Da. Deni je jutro dobio... To znam, jedno lijepo barakudo, tako 3, ne znam, 3,5. 3,250. Ja. I to je to. Domagoj, kao što je dobio samo lute jučer. Znači, a jutros, osim tog, te barakude, Ništa. Bravo. Naša? Bravo. Ne, bravo meni, bravo tebi, jevi ga. Ja sam ti rekao kad ćemo krenuti od ozgo, od toga što smo Lučki govorio da je to nekakva dobra kuda. Da, je, nevjerovatno. Uvijek je to neke, znaš, postoji razlog. Tako je trebalo biti. To. Mi smo se očito morali upoznat na ovakav način. Na najbolji način. Evo, to je to. Ti ako u jednom trenutku, u bilo kojem hoćeš odmoriti ruke, reci. Ok, hoću, ali za sada imam još, tako da imam još, kako se zove, moći. Samo ako ništa drugo support. To je to. Šta ćeš ljepšeg? Da vidiš šta ovi pišu sad. Poslao sam mi sliku, šta kaže Deni. Zvao sam se baš, dajte čovjeku ruku. Dobro, dođi pomoći jebote. Slično se mi je dogodilo prošli put kad sam bio tu na proljeće. Isto na zalazak sunca. Tuna, ali dobro, isto je bilo, ne znam, 4-5 minuta i onda sam puklo sve. A tada je bila na džig, a ova na silikonaca. Lovio sam, ne znam, 3 sati. Što u propadanju je skupila, a? Ne. Kad sam vukao, a ne znam, 3 sati lovio sam na džig, ama ništa, imao sam jedan griz, ali dobro, profulio sam ga. Što li ti pričaš? Kraće ovo.
Treba nam neki pas. Video sam šta je zdaj napravio na Dugan. Kad je išao po ono Kirnja. Kirnju išao skupiti. Ja, da. I ja sam stavio domo u komentar, a zašto nije išao po tuna? Evo, sada ima još jedna prilika. Pa ne možeš ovo poželjeti, gledaj si, evo. Se događa u ovom trenutku i u kojem zala sunca, more mirno, a gledaj štampi, evo. Ko to može moći? Ne može. A nije noveta, a? Na svijetu. Još mi je, ne, već mi je crknula baterija, ja sam jo zamenjao, tako da... Ne, imam novo, stavio sam novo unutra, tako da... Onda će ti Da, na ovega kao knez. Nadao sam se za zubota, ali dobro. Dobro, ima jedna zuba, jel? Ima. Koliko je sad? Sad je 10 do 6. 10 do 6. Ja bih rekao dobrih 20 minuta. Ja, i tako nešto, ja. 5 minut sam se borio, onda sam zvao Denija, ako dođe. I onda vi ste došli. A za milimetar jo ne možeš. Doma koji nazove, ne znam jer je vidio ovo. On je fakat, ne znam možda i dođe. Aj prijatelj, hoćeš doći? Čovjek ti pomoć ako tu. Nećeš ako. Nek se jebe sama. Dobro. Evo ima nas. Nek šalje pasa. Dobro. Našao sam ručicu. Jesam. Eto, vidiš. Dobro, prijatelj. Ajde, vidimo se, čujemo. Evo. Veli da je to trebala njegova tuna biti. Ova ti ručica, to mi je rekao. Kontrola. Bravo. Ne, dobro. Jeba. Vi ste zajedno u onem apartmanu, ne? Ja. Koliko vas je? 7, 8? 7. Dobri ste. Tu je baš ona rupa, tu je ploča, ova ploča ide. Znam kako ide, a? Pa tu sam liče do škarpinu digao, ono ovako, vertikalno se puši. Ja. Lijepa riba. Super. Eto, to su najbolje. A baš mi je interesantno da na Inčiko, ne? Kazao Darko da na Inčiko. Dobro. Je. Uvijek sam mislio da se na Inčiko love samo sa broda. A možeš kad imaš ovo. Kad imaš steno, ne? Ja. Seo, Beni kaže ovako. Da. Recimo da je neće tako nikada dignuti. Nego? Ja sam to rekao. Da to mora ovako. Netko od vas dvoje nek uhvati štav, zadrži iznad njegove ruke i diže. Ja. Onda spusti i vrti. To je jedina šansa. Aha, kao da Ja se znam, spava. da se diže. Ne, ovo je njegov fajt.
Ajde, pokusiti još tako malo, pa onda da vidimo kako će biti. Ajde. Onda, pa da vidimo. Ti ćeš Jer kako hoćeš, ne? jer mislim da imam još energije, no, tako da nije. Pa onda ćemo vidjeti. Pa Ali malo, dobro, pa malo. Pazi, on nju drži stabilno, ne? Ona je negdje na nekih koliko, 50, 60, 70 metara od tebe, recimo, možda i više ima, ona i stoji izvukla, ne? Ja bih kazao negdje 45, nešto tako. Po roli gledam, Ja, motocikl. ja, šta je dobro, ona samo tamo dolje sada leži, ali... I ovo malo pumpa. Tako ide. Ne, pokušavam, ali... A vi to. Kao da je zabetonirana. Ali dobro, kad se malo predaje, onda je malo... Uzmem 10 cm i tako, a to je to. Ali dobro, samo ono da ne ide. Da ne ide dalje, da. Jer kad ona ide, ono ne ostavi iza, ne znam, milimetar. Kak se na vrhu vidi rep, jebate, samo ovo, ne? Ja, a? Isuse, kako fajt, Eto, bolje fajt. Znaš šta, iskreno nisam siguran da to želim probati. Stvarno, jebate. Ovo je ono, baš onako, ono... Jebate. Kako pumpa, ona mala pa mala. To je ono, rep, cijelo vrijeme ovo, vidiš, ne? Ovo. Baš. Dobra pozicija je dobra za dobiti van, relativno, ako ne ode tamo. Ako ne ide tamo, ja sam više gledao, ja stopim tamo dole, ima taki mali zub, tako da sam odmah kod tune i imam ono kuko, tako da možem izvaditi ovaj džig baš lagano, ne? Evo, tako samo da se nasluni i onda gurneš i džig ide van, tako da ja... Pa dobro, ako ide tamo dole, tamo je dobar teren. Tamo je lijepo otvoreno. Evo, sada je 20 minuta, a imam i... Prije mi je baterija crknila. Imam još 10 minuta, nešto tako. Zenak rade, još rade. Ima, vidi koliko snage ima, jebate kako... Ima još, ima još fore, tako da to nije ništa. Ok, dobro, malo se diže, ali sada još malo. Korak po korak, ne? Imam ja neke lampe, tako da nećemo biti... Nismo bez svjetla. Imam ja dvije, imam ono jedno veliko, ali za sada ja mislim da za, ne znam, 25 minuta smo još dobri. Još kontroliraš još koliko je situaciju. Aha, ok, za 5 minuta ide sunce dole, a onda još negdje 20 minuta, pola sati imamo još svjetla. Ali imam ono veliko lampu, tako da to čak nije problem. Pa imam još i pivo, tako da... Vi imate pivo? Piva? Danas, hoćeš... Dečki se dopisuju, sve nešto oko tebe se vrti priča. A Deni hoće staviti kuku i doći ti pomoć, a ekipa tamo roka i... Jesu dobili šta? A Deni je lud, Deni je lud sad. A misliš šta, kako ćeš mu pomoći? Mislim, mi ćemo mu pomoći kako god možemo, razumiješ? Ja. To je to. Čovjek će reći kad treba pomoć, stvarno, naš ono. Tu smo, jebi ga. Hoće. Imamo, što čovjek veli, još 5 do 10 minuta dok sunce ne spusti skroz. Ja, imamo još. A onda toga ćemo svjetlati. Imamo svjetla, imam ja, imaš ti, ima on lampu. Znaćemo se nekako.
Kažite mi, vi ste od Denija kolega, tako da živite tam negdje u Dalmaciji, a sa Zagreba. A, okej, kao je dom, ja. Aha. Okej. Ekipa, ne, ja sam u biti Denija sad za vikend prvi put upoznao. A, okej, razumijem. A mi dva smo sa Denijom pa na liniji skoro svaki dan. Pričamo malo okolo ribolova i tako. Lijepo, pa mislim to pjevate, pa mislim. Nema puno, mislim, ima nešto ljudi, ali nema puno ljudi u ovome i ovako strastveno, jel? Ja, Tako da, to je to, da. Kako ispustiti? Kako, ono brutalno. Prva, ovak, nije, ne? Ne, nije prva, ali Si dobio koju van? ne. Šanse da dobiješ tu na shore jigging, to su manje nego 10%, pa 10% sam puno rekao. Prvo mora biti ono riba unutar 50 kila, To je prvi. A drugo mora ti se sve posložiti i pozicija i riba mora surađivati, ne? Tako je. Je, male su šanse, jasno je. Ako isto tuna, ne znamo, 20 kila, ako ona ide ono svoje smjer koje hoće iti, ne može je zadržati, ali... Informaciju gledao live, sigurno si gledao video Fishing Chili. Sa tunom na dugom otoku. Ne, sada još okej, tako da, hvala. Ne znam ako sam vidio. A ja ne, kad se oni štap slomili. Sjećam se sada, ja. Nadam se da ti neće donijeti te dva njima. Ja, ako pukne, znaš, to ti je dio ove igre, tako da... ga, ne bom ne prvi i ne zadnji kojemu se to dogodilo. Evo ja. Samo da vidim koliko... Dobrih 140 metara, da? Ali dobro, pazi, mislim, ona tu je, nije odjurila, nije ono izvukla i otišla jebate, nego držiš ju, ne? Ja. Sad je samo ono. U većini primjera ovo se dogodi, ja? Da samo ide, ne možeš ništa, nešto. Da, u jednom trenutku fakat moraš zaustaviti rolu I ide sve. Nadaš se da ne ide sve, ali je dobro. Dogodi se... Opa. Sada nisam bio siguran ali je to bila stina, ali je bila riba kad se okrenula. Kako se uzbudi. Odmah, neće dati. Ne metar. Kako lijepo ide sunce dole, ne? Mislim, prizor je onak, jebate, ono, znaš ono, hvala ti, ono što da ti kažem, jebate. Hvala ti. Daj ga jedno iza ovoga. I sunce da se vidi iza u pozadini. Možemo ga samo lupati, sa fotićima. Za sad. Ti ne brini, mi ovo nećemo nigdje zlatiti. To ćeš samo ti dobiti, neko drugi. Ne, nije panike. Možeš i isto sa mojim. Kola. Jesi video ili? Ne, ima, dobro. Možeš mali video, ne znam, samo da se... Sebi, šta ti treba? Mislim da piše video. Ne. Ovo pet? Široko putnik. Da, tako kako je ona priuzeta. Ajde. Ako se završi ovo, treba mi nova muda. To je to za ova. To je to, dobro. Ova su dala svoja. Imam
imam zlatno hčerkico 2 godine, tako da to je to. Imam hčerko i tuno. A Darko, kako smo došli, a? To se poklopilo, točno. Ja sam morao staviti jednu ručicu da dođem ovo do proživjeti čovjekom, jebi ga. Tako kako sam kazao, kao anđeli ste došli. Koliko god da je to tvoja borba lakše ti, jel' kad nisi sad? Za psiho ti je to taman, ne, znaš. Ako ne, imam isto tam ja kamere, tako da imam još 2 kamere i sve, tako da. Ako hoćeš, uzmi. Možda sam ti bio u kameri malo. Možeš uzmiti ono malo, znaš, ono crno koja je taka tanka, lijeva. Samo tamo stisni na onaj mali gumb. Dobro, da ostavim kod je. Ali samo tako, gledaj, ukreni ekran. Samo okreni ga, ekran tako okreni. Ne, on je zaslon, ekran. Display, samo to, evo i sada će ona raditi. Evo ga, tak. Htio sam jo prije upaliti, ali nisam uspio doći do tamo. Tako da to ona sada radi. Evo ga. Čekaj se vidi. Ja mislim da se... Super. Vidiš se, ne? Vidim se. Si na sredini taman. Vidim se, to je to. Što trebaš da ti dodamo? Gledam gdje je upaljač. Ne, sjediš na njemu na gudu. To je baterija, evo. Ja. Evo ti je, tu ću ti bateriju staviš i... To je tako da nikad ne znaš, ali to ide da to završi u 2 minuti ili to traje 5 sati, znaš, to je... Da li ste bili sa domom na Dugan? Da. Jeste dobili šta? Zadnje kad sam bio s njim, ne. A neke palamido i ništa posebno. Luci? Pa čak i nije Luca, bilo jedan. Znači nije bio neki 4 dana loš ljubavljak. Ja. Neću još forsirati. Mislim da ima još. Idem ja dole, mi je puno lakše kad sidnem. Malo pripremiti. Imam ja lampu u onem crvenem rukzaku. Da, tu je.
taka crvena, ja. Imaš još? Ali ćemo ti baciti za leđe. Uvijek sam se bojao sa onimi fiš silikonaci, jer malo je i onda ti je fluorokarbon, znaš. Ovi su ti mali, su ti, znaš, i baš brzo ti lako prigrizne. A mislim da ga ima dobro, da ga ima negdje sa strane, tako da... Da. Ako ne bi bilo, već davno bi pukla. Ne, samo treba paziti kad dođe gore da Da. ne preveže nešto. Da, to ćemo pol vidjeti, tako da... To su ove slatke brige. Pa samo da je snimiš gore kako je... Evo tu sam, znaš šta se dogodilo? Ostavio sam ručicu od bosa, ostalo je stijena. Sad kužimo, krenuli tu neku pustit se na neku poziciju, skužim, nemam ručicu. I dečki mi zadnji uzrati, vratimo se na režemo dole i Marcelo u fajtu. Sad Beodarac i ja jedu to kod njega, tu kužiš ono fajtu, još uvijek to traje. Pa to već traje jedno pol sata bez pretjerivanja. Znači on je bio u fajtu jedno 10 minuta prije nego što smo mi došli i sad još uvijek to nešto. Već ono, gledaj, mrak pada. Sunce je zašlo, lampe smo stavili i idemo dalje jedno. Ko će ga znati, jebate? Negdje riba mu je sad na možda nekih 50 metara na tičenju po špagu. Od njega, znači, borba je ono krnička, dole se čovjek 30 minuta je već, ne, ono je 30 sata, da, eto. A moraš se mi, šta je to? To ti ne mogu telefona objasniti, to je stvarno nešto vidjeti, jedno jutro se pola stvaram ili nešto, još veći od onog jučer, znači ono pola. Ali osim toga nismo ništa baš privodili. Znači bili, znači jučer popodne na toj poziciji smo bili, znači na toj špici lovili. Evo jutro smo lovili tu, danas smo na jednu poziciju lovili. Brutal. Jebo. Ništa, ajde. Ajde. Nas dvojica pešačima, a? Kako pešačite? Ma ne zajebavam. Imam auto gore, tako da je. Domagoj ti je strašna želja da ulovi tunu, ne? I neće ga, bude, dogodit će se to, ali neće ga, ne? I znači, ovo on osobno svačao sad ovu situaciju. I jutro se tu baca, jučer je tu bacao popodne, kužite. Znači, prva rečenica je bila, to je moja tuna, jebate. Možda je pratila njegovo varalica, znaš, ali nikad ne znaš. Recite. Je. Ali ima tune puno prošlih par godina, tako da Jadransko more je postalo ono pravo dobro za tuna, kako se zove. Vidi se da su ovo regulirali, ok. Ono izvuklo je 50 metara. Ljudi uzme, ali ne bi smili, znaš, ali znam kako to ide na nekih otocima, niko ne zna. Ako bi mi sada uzeli, znaš, Ovo ne bi neki šteta bila, išao sad, realno, ne? Realno neće biti šteta, znaš, ali nismo mi problem su, znaš, ove ribarice. Ako ju bace nazad, to je gotovo, to je šteta napravljena, ne može više šta. Ta tuna nijedan ne preživi koja ti u mreži bila, ne? Sigurno. Ali jebi ga, ne smiju zadržati, znači.
Zato imam želju da jo baš brzo spravimo negdje gore, jer ipak ako se tu nabori, ne znam, 4-5 sati, onda šanse da proživi so isto so male, znaš, tako da, jer tu ide ono na full, ono na sve ali nič, tako da. To ona da se od sebe. To je njen fight, isto kao i naš, to fight života, znaš, isto. Ali dobro, ja ji uzmem, ne znam, 2 metara, ona mi uzme pol metara, to je dobro. Jer na početku nije bilo tako. Darko, mi možeš samo napraviti ono manje, jer mi je preširoko. Samo na kraju, ono. Daras, nakon se, ti ćeš morat pustiti vjerovatno. Ili se preseli, da? Da ona mora tu biti već negdje. Stvarno pod tobom. Imam još ono veliko lampo ako ti treba, tamo, ono ručno lampo. To je kod mene. Aha, Kod mene. aha, okej. Upali da vidim sve napravljeno. Možda ćeš bolje vidjeti. A ne, još je naravno, a? To je kao ono u Starac i more, znaš, ko se oba borita za život. To, da. Skroz. Gledaj kako pumpa. Aha, okej, dobro. Kad se obris ne vidi. Koja je to snaga u njoj, a? Eto. To je... Te ribe koja se ne bi predala već sad, osim njega. To je riba koja uvijek radi. O, samo radi, ne. Ona mora da radi, znaš, ako ona se ne radi, ona umrije. Evo prijatelja Denija. Jesi došao? Deni! Dene, da si mislio da se bomo tako upoznali, a? Mora sam doći.
Da se upoznamo na tuni, prijatelj. Bravo, bravo. Radimo tako da. Evo, imao sam na negdje 20 metara, ali dobro, tu negdje je. Borimo se u dobrih vodima, tako da. Ili će biti bolje, ili će biti puno loše. Jer ona ne vidi kuda ide. Tako da ja. Ali ja... Hoćeš da ti pomognem pumpat? Još ne, imam još, ne znam kako se zove, energije, ne snage, ne znam, energy, tako da. Ona je sad u kritičnoj fazi, ona je sad jako blizu. Ja, da. I ide u stijenu. Znači sad ako dotakne ona, to će ti ćeš doći otprilike do ovdje stijene. Ja, znam, ali dobro. Nećeš daleko. Nećem daleko, točno tako. Već nas je 2, ne? Kuda smo išli od stene? Kola. Osjećaš li da grebe igdje? Znaš kad sam ti pričao da sam kupio ovo tako malo, ne kuka, ali znaš oni dio za catch and release. Tamo gore ga imam. Vidi. Tako da znao sam da mi triba, znaš. Da, imaš pravi štap, imaš pravu rolu. Imam prave ljude, znaš, to je to. Imaš prave ljude, jedno naglavna lampa ti nije baš neka. A jebate, kit. Da si našao? Ali možda da je vani, veš? Možda da je vani. To. Daj mi jedno na koji je broj 4. Ovo je multitasking. Jebi ga. Kaži žene samo znaš multitaskat, da. Imam, šta dalje? Vadim, izvadio vada. Dobro. Ovo ti stavim unutra, može? Može. To se tune s powerbankom love. Evo mene nazaj. Vjeruj mi, ako ikako možeš ugasiti laganu lampu, vjeruj mi, ona ti neće priti, nema šanse. Ovako kad je ti ugasi, ona ne zna, ne vidi opasnosti u tebi, razumiješ? Da. O, super, hvala. Evo. Ne, daj, skidaj podmetač. Ne. Evo ja. Pa nije, to je morski... Nije, ja sam mislila morski pas. Tuna je to. Samo se obrnula tako. Tuna samo je fakat velika. Ogromna je riba. Šta sad? Ovo je najgore moguće. Odlično si stavio. Odlično. Sad je moraš prvo malo, vidiš da ona ide dole. Bravo. Okrenula se, ne? Ja. Nema ona snage da ide sve daleko. Darko, šta mi da ti zabaciš preko njih? Daj ti vadiš. Baš si vidio kako si ona, da se vidio kako je ima prema dole muško. Samo da je pecica, prijatelj moj, ja bih rekao zateži to. Ovaj štap može podnijeti jaču košnicu, može podnijeti ovaj fluorokarbon, sve može. Samo udica jebana. Tako je. Sad ću ne izaći. Viš da nema snaga na uopće. Držiš ju na mjestu, kuži. Sad je ne daj da daje.
kad bi je mogao dići glavu, Napravi da nama usisa to, malo napravi zraka, nama. bilo bi divno, ona bi se Da, ali ona zna, znaš. da pokupi malo zraka, da vidiš kako bi se smirala. Nju ovo najviše ubije, ona ne može disati kad ovako sporo plije. Znaš, umar. Nemoj se ljuti prijatelj, ovo ti nema preko 40. Ok, ne. Dene, ćeš primiti štap, ja mislim da idem polako sa mala, mislim da šap polako dole, pa da jo otkačem sa mala. Evo drži štap i ja ću uzmet. Ne. I samo onda da snima netko? Ja, snimaš. Ne možem. Čekaj. Kako je Dene? Ajde, da te malo vidi ga. Kad bi ti pucao, ja. Ali onda samo kad ju imamo ovdje, na kraju. Ok, ti samo donosi ovako do stine, onda digni štap i ja ću puknit što blizu mogu, ok? Ali imamo je ovdje. Dobro, ima. Ima mišice. A ne može. Kako je lijepa. Vani je fiš, nauči ubiraj doslovno fiš. Hoćeš je probati otkačiti? Pa daj mi sem ovo. Baš se vidi fiš, vani na Vidim ga. Negdje bi mogao stupiti dole. Trebaju malo stisnuti, prema gore. Ne smiješ znaš putuće šta. Vidiš, ona vidi tebe i pobjegne. Da, ali. Ajde, mala. Dobro je. Ne možemo više, ajde, prestani. Divlja. Šta je? Nije dobro. Prolazi preko nečeg. Prolazi preko usta. Čekaj da se ne čuje. To ti je zbog svijeta. Ajde, malo, pridi sebe. Mala će te rabila. Ajde, mislim da je sada naša. Ok, ne može više. Čekaj. Nema ona snage više za ništa. Malo. Samo da glavo ne može poriniti. Sam mala. O, kakva ribetina. Evo. Probaj otkačiti. Evo ga prije. Gume nema, samo je udnica, čista udnica.
Pazi, pazi, pazi. Što je ona nama ponudila, prijatelji moji? Kud tako izvlači, jebem. Jednostavno nema. To je jednostavno savršeno organizam za pliv. Njoj je ovo... Onda da pa se malo meni. Pa da malo vidimo. Evo, Jeste malo uspio odmoriti. Malo sam se odmorio, da, ali... Tako, Ali ne mislio... da meni pukne, ali hvala ti što si... Ali mislio sam da... Malo drži na štapu. Ali mislio sam da je već naš, ali dobra. Tu smo negdje. A gledaj, ej, naša je ona bila, prijatelji moji. Samo da ti nisi catch and release. Ne, znam, mogli bi... Gaf, ali kako bi imali gaf, da, znam. A mogli smo ga imati, razumiješ, nego ga nisam htio donijeti zato što znam da ti ne bi nikad odlučio na tu opciju. Ali praktički si ti ulovio ovu tu. Vjeruj mi, nemoj misli da nisi. Znači ona kad je ovdje bila, ona bi bila gafana. Ona nema snage, razumiješ, kad je gafan drž, nema ona snage. A možda bi bilo pametno tipa gafat za usud kad je ovak blizu, kužiš? Pa i da ih hoćeš pustiti. Ne možeš. A, to je toliko osjetljivo. Nema šanse da ih preživi. Ja, ima ove škrge, tamo blizu je. Onda ću iskrvavit. Kako je ovo iskustvo, jebe. Slično, znači, nema lišta jače u Jadranskom moru. Nema. Evo je. Otišla, evo, tako kako smo htjeli. To je to, nije moglo bolje. Nije moglo bolje. Svaka čast. Prijatelji, Još se nije svaka isprijed. Samo čast da. na ovih 2,5 sata. Jebote, ono, dečke. životinja čovjek. Hvala vam, samo da. Zabolila jaja ovih 10 sekundi. Ja više Čekaj, da pokažem kako se je to končalo. Da li bi kupenja bilo još? Končalo se je točno tako sam si želeo. To je to, tuna je šla. Mua. To tega si čem staviti gor na stino, znaš, kod kuće. To, u rami. Malo taj u jajku, dobar, evo, to je to, evo. Dečke, još jedan put, hvala vam. Ma stariji, neka ti je ovo, evo to ovo iskustvo čovječe, ajme ono. Ti treba pomoć. Čekaj sam malo. Opa, aha, okej, imam nož ovdje. Prvo pusti ruke malo sad. Znam s koji ona ima na sreće, da svi živi ljudi najđe Tako. i sve pušta. Pa, zato je ona i udarila, znači... Mi bi sad imali veliki problem da smo imali ovo, jer ako bi od njega gore. Dečke, ja imam Jack Danielsa kod kuće, imam 12 piva, tako da... Brufen, ja. 100%, vidiš. Gle kako se mi trise noga. Gle kako se mi trise noga. Ja. Pa kaj si da. I sada popijem malo piva, pokadim jedno cigareto i onda idem. To je to. Ja mislim da lako neham snimat, ne? Sad, izvini. Sada možem da počne da... Čija to lampa blica moja? Gleda, zaboravio hrvatski. Evo sada adrenalin popušća, tako da. Ne, htio sam reći da sada... Ne, ja, tak, evo po slovensko to lažem. Evo, neham snimat. Azija. Evo, Dene, to je ovi kraja ovih snova, znaš, ovega shot jiggera. Ovo ti je endgame, ovo ti je onaj optional boss u nekoj igri, razumiješ kojeg ono... On je
fajn, Ako slučajno kaj, napadneš, a, dija si. Čekaj. strava. Dio je. Znači Ima- ovo u review Sonja obavezno baci. Ja, Čekam moram. još uvijek review, tako. Danas sam pričao noter u kameru jer sam pokušavao ove džige 60, 80, 100 grama i ne znam koliko puta sam uopće lovio sa 100 grama džiga, znaš? I onda kažem ja kamera, ok, danas ćem staviti malo 100 gramske iz dvije razloga, jer ima taki kuren, znaš, i onda išao i bacim tamo gore, a džig imam tamo lijevo, znaš, dole, ne? Pa sam rekao, ok, to je prvi razlog i drugi, da malo vidim pa da napravim neku recenziju od Zenaka, da vidim šta radi na onoj granici, znaš, kad ti staviš oni 100 gramski džig gore, a nisam došao do ove tačke, da pričam, imam još vremena, sutra imam. 40-50 kila džig gore neko vrijeme, jel? Ja ti kažem, ja sam zabacio s ovom Sonijom pernicu džigova slučajno za sebe zahvatio. Pernica ima 2 kila džigova. Ja sam je, kad sam zabacivo, asisticom zahvatio za pernicu džigova i čitavu pernicu džigova zabacio. 2 kila sam zabacio s tim štapom. I onda me neko kaže da je to štap do 100 grama. Malo sutra, prijatelj, možeš. Pogledaj ovo što se događa. Držiš tunu, ovdje 30-40, sad već 50 kila. Možeš baciti više. Sad kad je otišla, sad ne možemo reći kolika je bila njegova. Ogromna riba bila. Ajmo bi realni, možda 60. Dobro, mislim, to je bila najveća riba što sam kad ipak vidio, znaš, Da. video sam Da mi u akvarijima nemamo ovolike ribe. Ja mislim da ni gotovina nema veće od njih svojim. Ajde probat ćeš nekako na videima, probat ćeš nekako uzmi nešto kao mjeru pa probaj. Da bi tako, ja. Da, probaj on nekako da dobiješ. Ali dobro, imala, dobro, koliko bi rekao, metar i 5-10 cm? Ovak je negdje bila sigurno, evo. To je sada ova ribarska, znaš, ova, ne? Imala tako oko, znaš, ovo, tako. Ne, ta riba Ali je stvarno bila... imala veliko oko, ima. Evo, kad imala veliko oko, imala je više od meta. Bila je do ovdje negdje, ako uzmemo ovu torbu, bila je ovak do ovdje. Tako nešto, da. Ta riba ti je bila Ovo je 130, 140 minimalno. Tu, u dužinu. Samo ako bi bila tako velika, onda bi imala više kila, znaš. Ta riba je bila 50 plus kila, 100%. Ovo je ogromno. Slušaj Denija, ko je rekao 35, ja ti verujem. Ma on je zavidan samo. Ja. Ako bi Don bio ovdje, imala bi 15 kila, znaš. Nije ni velika riba, ovo je velika riba, stvarno je velika riba. Dobro, svaka tebi čast što si ti izdržao ovoga pritisak. Vidio sam tune, 30-20 kila, ja bih rekao da ovo između 30-40. Više onako, recimo 37 prije nego, ali ne bih rekao da je prešao 40. A dobro, ti imaš baš dobro oko, tako da tebi vjerujem 100%. Jerka? Ja. Bobo s njo? Kaj si Bobo? Tuno. Ne me zajebavat. Ne hecam se. Čekaj, hecaš ali me ne hecaš? Ne hecam. Kako pa je to možno? Še sam ne vem. Vse se je poklopilo. Bili so tu. Žabo, zlato žabo. Ati je dobil tuno. Prosim? Kaj si bilo? Prišli so mi potem pomagati, ja. Ampak... ampak tak, Den je prišel kar kasneje. 1-2 sta pa naključno te ekipice prišla dol, ker je prišel en iskat eno ročko od role, ki jo je tukaj pozabil. Glej, tak da zaključilo se je najboljše, kaj je možno, čisto tu pri robu smo jo že imeli, pol pa se je samo odhaklala sama od sebe, ker tak nisem vedel točno, kak bi jo najboljše odhakla, razumeš, ne? Ampak tu netina, glej, meter plus, po moje 2 uri borbe, ne vem, moram prvo pogledati. Ne, mislim, ne moreš je vzeti ven, take ribe. Ne vem niti, kak bi jo vzel ven, ali pa če bi jo že pač nekak za rep primo, pa pol po skala, gor vlak, mislim, ne bi bilo higienično, no. Ampak, glej, želja je tak bila, da je polko čist blizu, da bi odrezal čist pri vabi, da bi pač odplavala, ampak pol se, glej, tako bi si lahko samo zamislil, no, se je končala. Ne morem, brat, ja čestitam. Ja, hvala. Tako da, evo,
najvišja. Ja, bomo videli, zdaj kako bo. Oni so šli zdaj naprej, jaz pa še tu zdaj pospravim lepo miro, malo grem skozi, mislim, tak ne mogo spati, ampak tu skadim še čikec, pa lepo lagano, no.